Zdraste bre ljudi, danas ćemo igrati malo Far Cry 3. Zašto ovu igricu snimam 2016. Zato što nemam jako kompjuter da snimam GTA 5 i tako te igre. Pa sam odlučio da snimim malo Far Cry. Šta prvo treba raditi kad se uzimate kamp? Dobro sam kažem da se uzimamo kamp. Šta prvo treba da radite? Prvo da isključite jebeni alarm, jer alarm vas jebava, ali prvo bacite kamenje da ih zamanjete. Take down. I sad imamo slobodan put do alarma. Oni su debili, znači ne mogu ispiti. To! Primetili smo, ali gasili smo alarm što je dobra stvar, ne mogu da zovu praćenje. Jako smo dobri sada. Ok, idemo dalje, znači imamo sad kompletan kalaš. Crkni. Nisu nešto i to tako, znači gdje su? A evo. To je! Zauzeli smo teritoriju. Ajde zauzeti ćemo još jedan. Da ne bude kratka epizoda. Žvalim ću trigger, 550 XP smo zaradili. I zaradili smo skill point. Gdje ste mogu za skill? Ništa, nećemo sad uzeti. Ajmo sad u kuću da refilujem moj inventar. Pitanje sam da imam para, imam. Imam $8 u ulici. Ćemo PKM. Nešto Skorpiona sada. Mislim, da su PKM i mi ćemo ovu pušku, 1887, 200 kalaš jer nemam, što imam za kalaš. I tako. I sad, ajmo zauzmemo još jednu teritoriju, idi kamp. I evo ga, PKM. Mašinka, evo sad. Još jednu teritoriju, samo da nađemo neku najbolju moguću. To je ova. Znači, ajmo idemo na fast travel do Amanakija. Najbolji fast travel svih za ovaj kamp. I tako, znači, zašto su dva kampa i tako, znači, bit će još Far Cry 3, ali sad će biti samo jedna epizoda Far Cry 3. I tako, ajmo sad. Mi. Idemo, uhu, skačem. Ja sam parkour majstor, šalim se. Sad ću uzeti ovaj golfić. Vidite kako se on zove u Far Cry-u, baš je ne znam. Ali ja uzem golf. I svi igraju golf, jer liči na golf. Brm, ima. Ja sam ovu igricu prešao jednom i mogu da kažem da je ekstra, oduševljen sam. I preporučujem bih svima da je probaju. Ko nije probao, nek proba. Igrica malo više memorije traži, ali je dobra. Znači, evo sad, brm. Ajmo, ja ću da ubrzo dok dođem do kampa, pa ću da se vraćam.
vidimo se. Vratili smo se ljudi. Ako vidite nešto gornje u levom uglu, to je vreme, znači koliko snimam, to sam naresto da bi vidio koliko snimam. I tako. Evo sam i na kam, skoncentrišem na kam i tako. Evo imamo automat i ne, kakva kamera. Automat i kalašnikov. Znači da se rokam s automatom. Eto sad, kamp je evo ovdje. Čuči, ajde. Moram da nađem glupi alarm, evo ga, sad ću da ga isrim. Svi alarmi su isključeni i sad mogu laganica da ih rokam. Okej. Ajme, rokni ga. Evo sad ima neki iza nas. Ću uzeti automat da ih roknem. Evo ga ja. Evo sad bacimo koktelčiće. Već tamo bre, sinko. I evo sad i ovog ovdje idiota. Mislim da je kraj. Sam sam mislio to. Oh fuck man. I kako brzo osvojena teritorija. Znači ja ne verujem. Brže nikad nisam osvojio teritoriju, ovo je najbliže moguće što se vidi. Kad se desi. I tako. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali, ako jeste, bacite like i subscribe se na kanal. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!